Gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Radim serijal o duhu uvrede. Ja ga nazivam duh uvrede jer verujem tako iskreno da je to zli duh. Sotona je podstrekivač uvreda. Kada ste uvređeni, to vam je kao da imate duhovnu zanokticu. Jeste li ikada imali zanokticu i umjesto da odete da je isečete i obračunate se sa tim, vi čekate i ne smetaju vam nimalo, a onda kada ih dotaknete, to je kao, zanoktice bole, zar ne? Verujem kako možemo imati zanoktice i u našoj duši, a znate zašto ih nazivam zanoktice? Jer je zanoktica drugačija nego kada vam eksplodira u lice sav prezir, ogorčenost i neopraštanje. Imate u sebi to jer mrzite nekoga. Malo ste zlovoljni zbog toga, pomalo kiseli. Uradili su vam nešto i možda ih niste skroz izbacili iz svoga života, ali imate u sebi tu malu stvar za koju mislite, onda imate toga 2, 3, 4, 5, 6 stvari. Stvorila vam se već gomila toga i sada to počinje da utiče na vaš hod sa Bogom. Isus je znao biti uvreda za ljude i rekao je kako je postao kamen spoticanja. Reč uvreda može značiti mali kamen koji ljudi kotrljaju, ali poenta je u tome da kada se uvredimo, to prouzrokuje da može pasti na nekoga. On će pasti i prestati napredovati. Želim da izgovorite sa mnom. Kada sam uvređen, duhovno ne napredujem. Vidite, moramo se brinuti o stvarima kako bismo nastavili rasti u Bogu. Ovo dolazi od grčke reči skandalon, što znači biti deo zamke za životinje, onaj deo gde visi mamac koji treba privući žrtvu. Želim da shvatite kako sve ove prilike zbog kojih možete biti uvređeni su prosto mamac kojim Sotona želi da vas privuče u zamku kako nikada ne bismo postali ljudi kakvim Bog želi da postanemo. Mrzim što moram ovo reći jer ne želim zvučati negativno. Mislim da ima mnogo više besnih hrišćana nego onih koji su u totalnom miru sa svima. Kada ste besan hrišćanin, to je totalni oksimoron. Šta mislim sa tim? Pa to se ne da nikako preračunati. Hrišćani bi trebali biti puni ljubavi, opraštanja, milosti, da ih nije lako uvrediti i da uvek veruju u najbolje. Biti hrišćanin je više od odlazaka nedeljom u crkvu, a onda vratiti se kući i nikada se ne menjati. Moramo stvarno verovati u ovu stvar i staviti da to radi u mome životu. Možemo se uvrediti sa gomilom stvari. Možete biti ljuti na Boga. Pričat ćemo o tome malo više sutra, zajedno sa nekim drugim stvarima. Možete se uvrediti u prodavnici jer nisu bili ljubazni sa vama ili vam nisu vratili novac kada ste vratili robu koja nije funkcionisala. Možete biti povređeni na poslu jer se ne ponašaju prema vama na pravi način. Znamo da dosta muževa i žena ne funkcioniše kako bi trebalo između sebe. Stalno se svađaju. Znate, Biblija nam govori da kada imamo kuću nesloge, deca završe u buntovništvu. Zar to nije interesantno? Gde ima nesloge, zlo uveliko radi. Imamo progresivnog zlog duha koji pravi sve više i više i više nevolja. Verujem kako možete davati svoje ponude, a Bog želi da vas blagoslovi i sve vam uzvrati. Ali verujem, ako imate kuću punu nesloge, to može uticati na vraćanje vašeg davanja. Moramo shvatiti koliko je važno da se brinemo o tim malim stvarima i da prebivamo u miru. Večeras želim pričati sa vama o jedinstvu i određenom delu uvrede, o jednom o kojem možda ne mislite, ali želim vas pitati da li možda vređate sebe. Kažete, šta sa tim misli? Nemate mir koji Bog želi da imate. Nemate radost koju Bog želi da imate. Večeras ću sa vama pričati o načinima kako možemo uvrediti sebe. Sigurna sam da vas neće sve pogoditi, ali nadam se i molim kako biste se barem za nešto uhvatili. Pre svega, možete uvrediti sebe ako ne poštujete svoju savest, što je Bogom dani organ. To je funkcija našeg duhovnog čoveka. Vaša savest ne funkcioniše u vašoj duši ili telu. To je funkcija vašeg duhovnog čoveka. Vaš duh se nalazi gde je i vaša intuicija. To je mesto gde vam se otkriva nešto od Boga. Vaš duh je mesto gde ćete primiti osudu da nešto nije u redu kako bi trebalo biti. Naša potvrda je nešto kako bi trebalo biti.
Funkcija našeg duha jeste naša savest i naša savest ili odobrava ili ne odobrava naše akcije. Sada ćemo reći nešto samo da bi se reklo. Imamo ljude koji imaju preaktivnu savest. Jedno vreme sam je imala i ja, jer sam osjećala krivicu u vezi svega. Čak sam osjećala krivicu ako nisam osjećala krivicu. Kada sam stizala do tačke gde me je Bog oslobađao, onda sam se počela osjećati loše, jer se više nisam osjećala loše. Odrasla sam u kući gde sam bila zlostavljana i osjećala sam krivicu u vezi dosta stvari s vremena na vreme od kako sam bila malo dete. Moja savest je bila drvena i nije funkcionisala kako treba. Reč Božja donosi isceljenje na takve stvari. Kako počinjete upoznavati reč Božju, počinjete otkrivati šta je stvarno ispravno, a šta stvarno loše, a vaša savest radi sa Duhom Svetim kako bi vas sačuvala nevolja. Zahvaljujem Bogu jer mi je podario zdravu savest koja me čuva od nevolja. Ovde se ne radi da vi kažete imam krivu savest. Mislim da je više reč o saznanju, jer ne mislim da Bog želi da se osjećamo osuđeno i krivo. Biblija nam govori kako nema osude u onima koji su u Isusu Hristu. Rimljanima 8/1. Ako su vam gresi oprošteni, krivica sa tih greha je takođe uklonjena. Gde je oproštenje, tamo uvek nema osude. Samo što i dalje imamo savest koja ide sa nama kroz život. Znam kada ne bih trebala govoriti o nečemu, znam kada se spremam potrošiti novac za nešto što je samo bacanje para i to je ne bih trebala uopšte činiti. Znam kada se ponašam onako kako ne bih trebala da se ponašam. Znam kada pametujem sa svojim mužem. To je ne treba mi anđeo kako bi došao i propovedao mi serijal iz 3 dela. Imam to u sebi. Vi imate tu istu stvar. Evo u čemu je problem. Što više ignorišemo svoju savest, sve bolji postajemo u tome i to je jako opasna stvar. Ako nam je Bog dao tu savest, onda nam je dao kako bi nas sačuvao od problema. Šta mislite, koliko bi vam život bio bolji ako biste počeli poštovati taj organ? Duhovni organ savesti, i ako naša savest kaže ne, onda i mi bismo trebali reći ne. Ako naša savest kaže da, onda bismo i mi trebali reći tako. Možda osoba želi da uradite nešto. Oni žele da idete sa njima negde. Žele da uradite nešto u vezi čega nema mira. Vaša savest to ne odobrava. Čak im to i ne možete objasniti. Sve što trebate reći, nemam mir u meni što se ovoga tiče. Nisam odgovorna za vas. Ne osuđujem vas. Vas treba da vodi Bog, ali ovo nije nešto što Bog želi da ja uradim i ja to neću uraditi. Nije mi važno da li ćete me shvatiti. Nije važno ako ćete se naljutiti. Mene vodi moja savest. Želim vam sada malo pričati o grehu. Zar to nije divna tema? Moje mišljenje je da ponekad u crkvama mi dovoljno ne pričamo o grehu. Mislim da je greh postao naša blokada, problem, naš okov. Isus to naziva greh i mislim da i mi treba to da nazivamo greh. On je došao kako bi nas oslobodio kompletno od tiranije greha, a greh nije naš gospodar. Ako ste nanovo rođeni, greh nije vaš gospodar, osim ako mu vi ne date to pravo da postane nešto više u vašem životu, za šta nema legalno pravo. Mnogi ljudi ne znaju svoja prava, tako da često životare ispod tiranije i naša prava su nam oduzete jer nismo znali naša prava sa kojima bismo smeli započeti stvari. Moramo se edukovati kako bismo znali naša prava. Na isti način se radi o našem odnosu sa Bogom. Morate znati ko ste u Hristu, od čega ste bili oslobođeni i da Sotona nema legalno pravo na vas. On ima samo autoritet koji mu date. Moramo se suprotstaviti takvim stvarima i reći, neću se ponovo sagnuti, ne ulazim u to više nikada. Bože, treba mi tvoja pomoć, treba da me osnažiš. Nemojte izaći iz svoje kuće ni jedno jutro, a da ne zamolite Boga da vas osnaži i pomogne vam kako biste uradili sve što je potrebno toga dana i da se ponašate na pravi način. Želim da ovo potkrepim i ponovo kažem. Nemojte izaći iz svoje kuće nikada, ni jednog dana bez da ste odvojili vreme i rekli, Bože, trebam te danas, trebam tvoju snagu. Efežanima 3/16 nam piše, Pavle se molio kako bi se cela vaša unutrašnjost osnažila sa svom snagom i moći u unutrašnjem biću, kako bi Duh Sveti prebivao u bogatstvu te osobe i tog karaktera. Ne znam za vas, ali znam da meni svakako treba Duh Sveti u mom karakteru i to stalno. Ima li ikoga ovde ko ima malo oštre ivice, za to vam može pomoći Duh Sveti svakoga dana.
Čak ne pokušavam zvučati smešno ili previše duhovno, samo ću vas pustiti u svoj lični život na trenutak. Razvila sam naviku. Ustanem svakoga jutra i ovo je nešto što radim. Prvu stvar koju kažem, Bože, ti mi trebaš. Pomozi mi sa svime što danas trebam odraditi, a znam i da će doći stvari koje ne očekujem da se dese. Molim te za tvoju milost. Onda krećem sa ispovesti. Volim te, Bože. Volim moj život, volim sebe i volim ljude. U Isusovo ime. Za to treba samo sekunda, ali mislim kako je to dobar način da biste započeli dan. Amen. Kao što sam rekla, ne želim zvučati previše duhovno, ali samo vam želim dati primjer kako moramo znati šta smo bez Boga. Moramo znati šta smo bez njega. Mi smo apsolutno ništa i ništa ne možemo bez njega. Također trebamo znati kada imamo njega. Mi ga imamo ako smo pravi vernici u Isusa Hrista. Onda nam to daje snagu i autoritet sa kojima trebamo vežbati. Ako ne vežbamo taj autoritet, Sotona će nas gaziti. On je ispod naših stopala. Tu bi trebao i da ostane. Mi smo glava, a ne rep, iznad, a ne ispod i ne moramo trpeti sve te okove u našem životu jer ne shvatamo ko smo u Hristu. Volela bih nekoga sada iznervirati dovoljno da biste bili besni na greh i samo recite, to je to, ti nisi moj gospodar, nećeš vladati sa mnom više. Umrla sam kada je Hrist umro i vaskrsnula sam kada je Hrist vaskrsnuo. U stvari, sedim sada sa desne strane očeve u nebesima, u Hristu Isusu. Greh nije moj gospodar i neće vladati sa mnom. Možete to reći kao da ste na putu da zgrešite. Morate prvo znati ko ste, baš ovde, a onda će se raširiti da izađe odavde. To je unutrašnji posao koji Bog radi u vama. On dolazi i daje nam novo srce. Novo želim. Želite uraditi šta je ispravno? Kada to ne biste radili, ne biste bili ovde večeras. Mislim, rekli su mi da ima ljudi koji su ovde došli, a da su se parkirali 1,5 kilometra odavde i sve do ovde su pešačili. Ljudi to ne rade ako nisu ozbiljni u vezi Boga. Ovde ste jer imate pravo srce prema Bogu. Što više naučite ko ste i koja su vaša prava i počnete se braniti, vidjet ćete kako će se stvari menjati. Vi ste glava, a ne rep i ne morate biti ispod stvari. Biblija nam govori u Mateju 18. glava, stihovi 8 i 9. Ako te tvoja ruka ili noga sablažnjavaju, odseci je i baci od sebe. I ako te tvoje oko sablažnjava, izvadi ga i baci od sebe. Zar to nisu nasilni stihovi? Ako te tvoja ruka ili noga sablažnjava, odseci je i baci od sebe. Bolje ti je da u život uđeš kljast ili hrom, nego da imaš obe ruke ili noge, a budeš bačen u večni oganj. Matej 18/8. Isus je propovedao neke ispravne, hrabre, agresivne poruke, a mi imamo tendenciju da mislimo danas kako svima moramo udovoljavati i reći im kako su divni. Inače se neće vratiti. Znate li šta sam odlučila? Ako ne propovedam ono što mi Bog kaže da propovedam, onda neću biti tako srećna kada budem stala pred njega i ispostavim mu račun za moj život. Mi nismo, kao vođe u telu Hristovom, nismo ovde kako bismo sve usrećili. Ovde smo kako bismo vam rekli istinu koja će vas osloboditi. Amen. Više od svega, svesna sam toga kako ne možemo sebe osloboditi od greha i lanaca u našem životu. To mora biti Bog. Ovo mora činiti milost Božja u nama. Još sam i ovo naučila o Bogu. Kada sam odlučila da ću imati ono za što je Isus umro, onda ima nešto što se desi na duhovnom nivou. Kada sam odlučila da neću dozvoliti da Sotona vlada mojim životom, nešto divno se desilo u mom životu i to je snaga koja raste unutar mene. To je milost Božja i neprijatelj ne može vladati sa mnom niti me kontrolisati. Ponekad je potrebno malo više odlučnosti. Morate nekada čvrsto zauzeti svoj položaj. Biblija govori, namestite svoje misli i ostavite ih nameštene na stvari koje su iznad vas. Kološanima 3/2. Ponekad morate reći, Sotono, beži odavde,
jer ja neću odustati, neću prestati, neću ućutati. Imaću ono što je Isus rekao da ću imati, a bit ću i slobodna od lanaca u svome životu. Neću dozvoliti da me ove stvari kontrolišu. Nadam se da možete ući u duh zajedno sa mnom i da shvatite šta vam govorim, jer vam govorim kako ponekad trebate da se malo razbesnete u duhu svetom. Verujem da postoji sveti bes koji ponekad treba da se digne u nama s vremena na vreme, umjesto samo da govorimo, pa znate, ja mislim da nikada neću prevazići sve ovo. Ne, vi trebate reći, više neću trpeti ovo sotono, neću trpeti ovo više. Očigledno je da ne govori kako trebamo stvarno da izvadimo svoje oko ili da odsečemo svoju ruku, ali govori kada postoje stvari koje vas vređaju i drže vas dalje od najboljeg što je Bog za vas pripremio, onda morate se sa tim suočiti na mnogo nasilniji način. U Mateju 11. glava postoji jedan predivan stih. Kaže ovako: Carstvo nebesko trpi nasilje i nasilnici ga grabe. Matej 11/12. Reči nasilje i nasilan dolazi iz dve različite grčke reči. Od vremena Jovana Krstitelja do sada, Carstvo nebesko trpi nasilje i nasilnici ga grabe. Koliko vas zna da postoji napad na kraljevstvo Božje? Gde god danas da pogledamo, vidimo samo agresivan napad na kraljevstvo Božje. Sotona mrzi rad Božji i sada je totalno besan jer je vremena malo. Amen. Onda kaže: nasilnici. Ja sam nasilna žena. Amen. Nasilnici ga grabe kao dragocenu nagradu. Deo u nebeskom carstvu je tražena sa najvećom vatrenom revnošću i sa najintenzivnijim naporom. Amen. Moramo postati malo više nasilni. Baš sam razmišljala o hrani pre neki dan i pomislila sam, znate šta? Muka mi je od hrane koja vodi naše živote. Muka mi je od hrane koja preti ljudima. To je nešto što nam je Bog dao kako bismo uživali, a mi imamo u sebi plod samokontrole u našim životima. Besna sam na hranu, ne u delu u kojem uživamo, nego u činjenici kako je to predivan poklon koji imamo od Boga, a koji pokušava kontrolisati toliko mnogo ljudi. Trebali bismo biti malo više ovakvi. Ovo je smešno, neće meni šefovati jedan kolač i keksić ili parče pite celog mog života. Ma dajte. Sigurno smo mnogo više od toga. Sigurno možemo gledati u parče pite i reći: ne, neću te pojesti. Ne, jela sam već par puta ove nedelje, sada te neću pojesti. Ja sam glava, a ne rep, iznad, a ne ispod. Imam disciplinu i samokontrolu, neću sa tim biti kontrolisana. Morate pričati ovako glasno. To vam je isto kao da gledate u desert i govorite: ako misliš da mi možeš komandovati, znaj da mi stiže druga stvar. Nećeš upravljati mojim životom. Ma dajte. Šta kažete kada biste izvadili sve vaše plastične kreditne kartice koje imate i kada ih pogledate kažete: to je to. Nećete me više vući sve dublje i dublje i dublje u dugove. Ne moram imati sve te stvari koje me dovode da ih uzmem, a posle ne mogu da isplaćujem rate za stvari za koje na kraju ne znam gde se nalaze i neću ih pronaći čak i kada mi budu zatrebale. Neću poverovati u te laži kako mogu kupiti sada, a ne moram isplaćivati narednih 6 godina, kao i sve te besmislice koje idu uz to sve. Osjećam se malo vatreno večeras. Koliko vas se slaže sa mnom? Amen. Ovde je donja linija. Dok god to trpite, sve ste više depresivni u vezi toga. Počinjete samo sažaljevati sebe, žaliti se na sve, počnete ići na savjetovanje u vezi svega toga. Nisam protiv toga i mislim da to nije pogrešno činiti. Ono što vam govorim jeste da pre ili kasnije se morate uzdići iznad toga i preuzeti odgovornost za svoj život i reći: Bože, ti si moj Bog i ako me iko može osloboditi,
Ja mogu biti slobodna i neću trpeti više te gluposti. Moj brat i ja, naravno, odrasli smo u istoj kući sa istim roditeljima, ali oboje smo bili zlostavljani na različite načine. Ja sam bila zlostavljana seksualno od strane moga oca, uz to je išlo i mentalno i verbalno, naravno emocionalno zlostavljanje. Moja majka je živjela u stalnom strahu, nije znala kako bi mi pomogla, tako da je ona prosto sve ignorisala, a to je bila loša greška koja se završila tako što je ostavilo negativne efekte na njen život. Moj brat je bio zlostavljan na drugačiji način. On nije imao oca koji bi sa njim išao na fudbalske utakmice. Uvek je bilo uradi ovo, uradi ono. On ga je naučio da pije. On ga je naučio psovke. On ga je naučio kako da se ponaša prema ženama. Šta god ga je naučio, naučio ga je lošim stvarima. Tako da je moj brat otišao u Marince sa 17 godina. Moj otac se potpisao kako bi ga primili u Marince, a tamo je naučio kako se koristi droga. Moj brat je bio 9 godina mlađi od mene, što znači da je i dalje živ, sada bi imao 61 godinu, ali tužno je reći kako je umro pre par godina, pre možda 2-3 godine u jednoj napuštenoj zgradi izvan Los Angelesa. Pokušali smo mu pomoći dosta puta. On je živeo sa Daveom i sa mnom duže vreme. Doveo bi svoj život u red, ali čim bi trebao sam da stane na svoje noge i počne sam donositi svoje odluke za sebe, biti odgovoran za sebe, odmah bi počeo sa lošim stvarima. Krenuo bi za svojim emocijama, kako se osjeća, onda bi opet započeo sa uzimanjem droge i alkohola i sve ispočetka. Poslednji put smo ga poslali u Dream Centar u Los Angelesu, jer sam pomislila kako mu možda ne pomaže dolazak u St. Louis, jer sam bila oko te planine dovoljno dugo. Poslali smo ga tamo, pričala sam sa tamošnjim pastorom, oni su se složili kako će mu pomoći, pružit će mu dosta ljubavi. Zadržao se u programu oko mesec dana. Jako je lepo napredovao. Bio je trezan, bio je čist. Počeo je sa trošenjem malo novca. Dali su mu da radi neke vodoinstalaterske poslove, pošto mu je to bilo zanimanje. Posle mesec dana otišao je do vođe i rekao: "Ovo je odličan program. Zahvalan sam za sve što ste uradili za mene, momci, ali ovo prosto nije za mene. Odveli biste me do bolnice i ostavili tamo." Želeo je dobiti neke tablete. Želeo je nabaviti neke tablete za bolove. Želeo je nabaviti šta se da nabaviti. Uskoro je umro u jednoj napuštenoj zgradi. Kakve sve to ima veze? Evo mene, propovedam evanđelje u većem delu celoga sveta, prosto uživam u dnevnim svetlostima u mom životu, gledam kako se ispunjavaju Božje obećanja. Jesam li ja neko onda specijalno dete, a moj brat je neko sa niskim standardom koji nije imao nikakvih mogućnosti? Ne, verujem da su obećanja Božja za sve ko god želi. Reći ću vam nešto večeras. Možete imati sve što vam je Bog obećao, ali to ne znači... Ja sam se borila za to, moj brat nije. Bila sam nasilna sa mojim lancima u mom životu. Ne možete samo potonuti i reći: "Pa, volela bih da sam blagoslovljena. Volela bih da nisam. Volela bih kada ne bi bilo uopšte iskušenja. Da, sećam se kada sam govorila, kada bi me Sotona samo ostavio na miru. Otkrivenje, Sotona vas neće ostaviti na miru. Ne sada, nikada. Morate naučiti ko ste u Hristu i recite: Sotono, beži od mene u Isusovo ime. Ti nećeš vladati mojim životom. Amen. Sećam se kada mi je Bog rekao: možeš biti jadna ili moćna, ali ne možeš biti i jedno i drugo, zbog toga izaberi. Neki od vas bi mogli imati prodor u svome životu samo ako biste postali nasilni sa samosažaljenjem i svaki put kada vas Sotona pozove na zabavu samosažaljenja trebali biste početi vikati glasno: ne, ja sam potrošila dosta svoga vremena u svome životu sažaljevajući sebe. Blagoslovljena sam od Boga i neću sedeti ovde danas i sažaljevati sebe. Sećam se kada mi je Bog prvi put počeo pokazivati stvar u vezi uživanja u svakodnevnom životu. Nisam znala da je to moguće. Pomislila sam kako bismo trebali raditi nešto specijalno, super svo vreme. Mislim, ne možete...
Možda biste mogli uživati petkom kada je plata, ali ne možete uživati u ponedeljku, utorku, sredi, četvrtku. Ne biste to mogli. Možda biste uživali u odmoru. Čoveče, ali čim se tom odmoru bliži kraj, opet ste stalno narogušeni, jer sada morate raditi 52 nedelje ili 50 nedelja dok opet ne dobijete odmor. Nisam verovala da mogu uživati u odlasku, u prodavnicu, vožnji kolima, da će mi Bog podariti tu snagu. Jeste li svesni da vam je data snaga da uživate u prostim, malim stvarima koje bi drugim ljudima bile dosadne, glupe možda? Možete uživati u svemu jer je Bog u vama, a On je radost. Jako je važno da shvatite svoju vrednost kao deteta Božjeg i da hodate u autoritetu koji vam je Bog dao. Nemojte vređati sebe. Nemojte započinjati rat sa sobom tako što ćete dozvoljavati osuđeničke misli da idu ka vama sa čim vas neprijatelj kontroliše. Hvala vam što gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Da saznate više o našoj misiji, da govorimo o Hristu i volimo ljude ili da naručite besplatne materijale, molimo vas da posetite naš sajt www.media.siloam-international.org. Naš e-mail je joycemeyer@siloam-international.org. Pozovite nas na broj 064 34 30 817 ili nam pišite na Joyce Meyer Ministries, Hrišćanska međunarodna misija Siloam, Masarikova 8, 21433, Silbaš.